Nisam ni sad ni onda rekao da nemamo novaca ili imamo novaca. Nisam se o tome uopšte izjašnjavao. Ja sam rekao da može da se napravi kanalizacija. A sad ću da vam kažem kako. Prvo, mora da se izvrši decentralizacija. Dozvolite. Prvo da se izvrši decentralizacija. Ovako. Ono čuveno pitanje, di su naši novci? 1/3 novaca koja se napravi u opštini Zrenjanin, 1/3 ostaje opštini, 1/3 ostaje, ide pokrajini, 1/3 ide Srbiji. I onda, za svoje novce, vi morate da idete u Novi Sad, da kukate, da molite, ali nekako te pare mogu da se vrate. Sve to može da se reši, ja sam vas slušao, sve to može da se reši da ostane ovde. Ja neću da vam govorim sad podatke, ali ću samo ovako okvirno. Znači, preko 10,5 miliona evra donatorskih sredstava sam ja za 4 godine doneo ovde. I za halu sportova, i za industrijsku zonu, i za puteve, i za mostove, i za kanalizacije. Dobili smo prvih 350 miliona za kanalizaciju u 4 sela. I plan je bio da se do 2012. godine završi kanalizacija u svim naseljenim mestima. Tvrdim odgovorno, gledam vas u oči, poznajem većinu ljudi, da je to moguće. A malo pre sam rekao, kad sam vam govorio koje su naši predlozi. U gradskoj upravi od 280 ljudi, 480 ljudi sad ima. To je 200 ljudi više. Puta 50.000 bruto, puta 12 meseci, puta 4 godine. Napravit ćete ne kanalizaciju, nego možete da se napravi taj vaš makadam i ove sve to. Prema tome, to su, ja vidim mogućnost i znam odakle može i kako može. Pa nema problema. Znači može. Hvala i onda ja se nadam, znači ostaje nada da može da se uradi. Znači, apsolutno stojim iza toga da može da se uradi. Poljoprivreda i energetika, to su naše jedine šanse, a pogotovo poljoprivreda. Mi jesmo poljoprivredna zemlja i mi moramo sve učiniti da ta naša prosperitna grana krene malo nekim većim koracima. Ne možemo se mi takmičiti sa, ne znam, sa Francuzima, Japancima u pravljenju automobila. Uloženo, bačeno 300 miliona evra bačeno u tu fabriku tamo, ostalo da radi od 5000 ljudi, radi 500 ljudi. Kolika je naš kapacitet ove zemlje, kažem samo u Zrenjaninskoj opštini, preko 8.000 hektara državnog zemljišta se daje u zakup. Pa dajte to da upotrebimo, da damo ljudima, da vidimo da mogu od toga da žive. Znači, to je priča. Naš generalni stav kao stranke je da mi podržavamo ljude koji su digli glas i koji žele nešto da urade. Znate, simptomatično u ovoj državi to pokazuje slabost te države. Znate, ja ne mogu prosto da verujem, evo, to je bilo kod poljoprivrednika, to je bilo, sad će vjerojatno da bude to i kod malinara, ali to je bilo sa putarima, bilo sa policajcima. Oni izađu na ulicu i kažu, ej ljudi, naši zahtevi su takvi i takvi, ne traže oni ništa preko hleba pogače, traže ono svoje, što im je obećano i što je dogovoreno. Onda izađe neko iz državnog aparata i kaže, ne može, nemamo para. E onda posle 5 dana kažu, pa ne znam, možda imamo para, onda posle 10 dana kažu, pa imamo para, evo vam to. Znači, to pokazuje upravo nedoslednost i nemanje strategije jedne države u ovoj oblasti koja je izuzetno bitna, pogotovo to u poljoprivredi.